U serijalu TV Lica kao sav normalan svet za 18 godina koliko postoji, intervjuisala sam više od 600 ličnosti. Neki od njih su nas umeđu vremenu napustili. Ova emisija posvećena je TV licima koje nećemo zaboraviti, legendama Beograda, Bogdanu Tirnaniću i Jovanu Ćirilovu. Bogdan Tirnanić je bio istaknuti novinar, filmski kritičar, publicista, bio je jedan od onih koji su retko davali intervjue u kojima su govorili o životu i porodici, a dočekalo me u stanu na Dorćolu u društvu supruge, glumice Dare Đokić. Dobar dan, Bogdane. Hvala što ste pristali da budete gost. Dugo ste mi nagovarala, to je red da ja kažem. Tako ste namučila da pristanete. A moram se vidjeti, sam Sebastian, pa smo odlagali malo. Ne, odlagali smo zbog vaše crvene zvezde, ako ćemo pošteno. Da. Ne, imao sam suđenje, to je još... Čitala sam neku Darinu izjavu vezanu za seriju koja je aktuelna i koju snima, pa kao, da li ste, jedno od novinarskih čuvenih pitanja, da li ste iskustvo tokom snimanja pronašli u sopstvenom braku, a izjava je glasila, citiram, u braku sam već više od 20 godina i to mogu da kažem da je srećan brak, mislim. Pa jest. Čim traje toliko, verovatno je srećan. Pa mislim, kako da kažem, to je takva pitanja, mislim, svojih bi ja iskustava, mislim, drugih nego svojih, naravno. Pa eto tako, nas dvoje trajemo, ja mislim, dosta dobro, tolike godine, mada smo potpuno različiti. Stvarno, i po horoskopu i po svim nekim, kako da kažem, pogledima na svete, to ja imam svake godine teške muke da ga odvedem na more. I on teško to pristaje, ja obožavam more i putovanje, on to ne voli i tako mnogo stvari, mnogo stvari se razlikujemo, ali verovatno da smo, da je to i obezbedilo da nam nikad ne bude dosadno. Prosto nismo isti i to čini naš život zanimljivim. E pa sad, bez direktnog poređenja, bračni par koji ima za sobom više od 50 godina bračnog staža, Branka i Mlađa Veselinović, kažu, mi smo izračunali da smo ovako dugo opstali zato što smo više od 20 godina bili razdvojeni na različitim putovanjima. Što će reći, dža crvena zvezda, dža turneje. Pa jeste, svako ima svoj posao i mi smo takvim odnosima od samog početka da svako poštuje, kako da kažem, posao onog drugog i nismo od onih ljudi koji su, kako da kažem, tako nenormalno povezani da idu stalno na sva mesta zajedno. On ima svoje društvo, on ide u kafanu sa svojim društvom. Dobro, puno puta sam ja zajedno sa njim, ali nije to nikakva obaveza i puno puta on sam, puno puta sam ja sa svojim društvom na putovanjima sam. Tako da, što ima i to istine, mislim, svako od nas ima neko svoje vreme i mi poštujemo jedno drugom u tom nekom smislu i eto, to je to. Što će reći, jedan dan u životu Dare Đokić i Bogdana Tirnanića je moguće jedino u paralelnoj montaži, pa ćemo to tako danas probati da izvedemo. Ovo kad si pomenula Branku i Mlađu, to je dobra formula. Evo, mi imamo jedan sličan primjer iz naših života, naravno, ne toliko dugačih, jedna godina. To je bila, već je prva, mislim, nije važno, kad smo proputovali cijel svijet, ali nikad zajedno. Da. Dok je ona bila u Švedskoj, se bio u Australiji, ona u Sovjetskom savezu, odnosno u Rusiji, ja u Španiji, tako dalje. Na moju veliku žalost. Mislim, ja sam protiv toga, ali nema veze, ja kažem, pa daj, kad ćemo nas dvoje da putujemo. Imamo posle, imamo obaveze, moram da radim ovo, ti moraš da radiš ovo i tako, ali meni vri kafa, pa ću ja sve to da obavim. Meni je jako zanima sad kad se vratiš s kafom, ta priča o tome kako si uspjela ipak da prelomiš da bude po tvom. Znači, kako si ide na more kad se Bogdano neće, kako taj neki fini savjet. Pa slušam malo čast priču o navijanju Crvena zvezda, to pravdanje, da li će biti bolji, čitam u novinama kako vam je najveća želja da ponovo budu prvaci i tako dalje. A prvaci su? Da, mislim, evropski, svetski i tako. I mislim, da li je pristojno da vam kažem, pa kako to, gledala sam vas u jednoj televizijskoj emisiji u oči nekih izbora predsjedničkih ili već ne znam kojih, pa ste tipovali opet na pogrešnog kandidata. Kako su vam te sve navijačke strasti usmerene na pogrešnu stranu? Pa, može se obrne pitanje, pošto sam politički loš prognozer, to se izgleda pretvorilo u osobinu, tako da loše prognoziram. Bio sam na izboru u čitavom životu 3 puta, 4. Uvijek sam glasao za pogrešnu.
sa najboljim ubeđenjem da će on pobediti. Nadam se da se nikad niste kladili u neke ozbiljne pare. Mislim, ni na što. Dugo sam igrao poker sa svojim prijateljem, naravno. Bio sam vrlo loš u tome. Ali to za mene bila psihološka škola, nevjerojatno. I onda, sad je partija, recimo da Radivojić sedi ovde, ja ovde. Ja kajem pot, ovaj kaj repot, kaj sirpot, a Miša kaj dobro i ja ću viski. Pa dobro, ali vi ste kod Miša prolazili ovaj, na različite načine. Ono, kao glumac ste glumili švajcarskog ambasadora u belim čarapama. To nekako nije baš dobar kostim i prigodan, ja? Pa nije, zato što ja sam na snimanju rekao Miši i snimatelju Boži Nikoliću, pa nije samo da ovdje ima bele čarape, nije zgodno. Međutim, u montaži su odlučili da mi snime, što naravno čista katastrofa. Je. Ne same bele čarape, koji su odigrali revolucionarnu ulogu ovdje u Srbiji, zahvaljujući Jerry Lewisu, jer on prvi nosio to, nego zbog toga što tada više nisu bile u modi, što švajcarski ambasador sigurno nikada nije nosio bele čarape. Da, dobro, ti si nosio farmerke i patike, pa kad si promenio kostim, ostale su čarape od privatne. Pa dobro, osim toga što ovi, što nikada ozbiljno vas glumački nije ugrozio, nije on bio... Nije, nisam se, on tvrdi kako ja nikad tako nešto, takav uspeh nisam doživjela u životu kao što on doživeo sa filmom. Pa dobro. Žilnikovim, Brani Radovi, tako da to ne dostižem, taj uspeh je nedostižen. A pa što to bila... To stvar je bila ženska uloga, pa neka glumica odbila, pa ima je sredin nulic. Oči, digraš ti to, očajni, sutra počinje snimanje. Pa vidi kako bi digran žensku ulogu, ne, mi ćemo to da prepre. E onda je to bilo, pa onda film bio suđen, zabranjivan i na kraju je pobedio u Berlinu, 69. još kad je to bilo, pre pola veka. E pa sad, sada sam iz prvog suga dostiko najviše šta sad ja imam dalje tim je sebe. I onda te uloge kod Radivojića, to su takozvane cameo uloge. To nije lik nego persona. Znači praktično samog sebe prikazujete. Ono, statista sa zadatkom, mislim. Pa dobro, ali u zapaženim, statiranjima. Pa imam više filmova od pola atelja 212. Jako me zanima kako se osjećate kada otvorite novine, da vidite intervju koje su kolege radile s vama, a naslov je Dorčalski Humphrey Bogart. Ne znam, većina tih intervjua je večno vačan istok, uvijek se pitaju. Znate, postoje danas razne škole za novinarstvo, fakulteti čak. Ali novinarstvo je zanat, to se uči u novinama. Ja sam pripadao toj generaciji. Poslednja zvezda te generacije je bila Dada Vujasinović. Ubijena, naravno, u vreme ratova. Koja je imala tu sreću da kada je stiglo novine, to se meni dogodilo relativno rano, ima prave učitelje. Znači, da živi u okruženju velikih novinara, koji su vam davali prave zadatke, ono, step by step, pošto nema preskakanja. Duš, ja sam preskočio prvu stepenicu, to mi je životna želja da pišem o cenama jagoda na Belonijoj pijaci, to ću kad tada ostvariti, jel? I o tome se može pisati odlično, samo ako znate. I neko ko završi fakultet političkih nauka ili neku drugu školu te vrste, on odmah će da bude kolumnista. To je kod nas neka vrsta društvenog statusa. I budući da neki postanu kolumnisti, gde odmah pokazu svoju nepismenost. Drugi se bace... Na koji ćemo se... Birajte. Levo ili desno? Sad je ovo ozbiljna odluka. Ovdje... Nemamo šta.
Vamo to. Ne, tamo su lepše zgrade. Ali ajde, ne snimate zgrade, snimate ko bi ja gimani. Ej, onda, ako im ne da urednik da pišu kolumnu, oni se bace na politiku. Šta znači to politika u novinarstvu? To znači da ideš na ove konferencije za štampu raznih lidera velikih partija od 4 do 5 članova, tih kombi stranka, da, i onda on nešto kaže, ti to snimiš na ovaj, kako se zove, ovaj tape, dođeš ti, prepišeš od reči do reči, sa svim gramatičkim greškama koje... Čulo jabuku? Ej, to može da se desi na Dorčalu, da vam snimatelje neko gađa trulom jabukom. Može da gađa iz Krašnikova, švara. Ajojojojojojo. Što će reći, dobro smo prošli danas. Imao sam dan s jednim kolegom koja je raspravo o tome. On kaže, ja sam slavan. To je njegov običaj. Ne, ti si popularan, ja sam slavan. Kako si ti slavan od mene? Kako dokazi? Svake noći, u 3 ujutru, 3 noću prođe kroz ceo Dorčalu, ništa mi se ne dogodi. Probaj ti. E pa dobro, zapamtila sam pre jabuke šta, gde smo stali, ali moram da vas pitam, kad smo već kod toga ništa mi se ne dogodi. Nije Beogradska čaršija skoro raspravljala o tome kao vama kad se dogodilo da završite u bolnici? Takve su priče ispredane neverovatne, što znači da ste stvarno urbana legenda, to kao slavan, a ne popularan. Pa, te priče su naravno čačinske. Čak i ja nisam znao šta se dogodilo, to su mi tek lekari, od kojih i ja na akademiji objasni. Ja sam imao šećernu komu, tako se to zove. Pao mi šećer. To je opasno, gore opasnije nego... I pao sam se. I kad sam pao, stekao sam te povrede. Glave, kičme i tako dalje. A šta su najneverovatnije priče koje su se ispredale o tome što ste vi čuli? Pop, da me je tuko neko. Dobro. Pošto je tu bila jedna stranka s kojom nisam bio dobrim odnosima, pao sam ispred njenih vrata. Oni su seli među jednom, da sam bio pijan, što je naravno bilo sasvim suludo, ali bio je doba dana. Kad ljudi teško mogu pijati, ja sam s toga stavio alkohol pre toga. I ne kažem to da bi se pravilo, nego da bi objasnio to. I šta je bilo treće? Da je bilo klizao, ne bio ovako isti dan, nema ništa. I tako je to. Da se vratimo na priču o novinarima koji počinju karijeru na izjavama političara. Pa, gde sam tamo, da, ko dođu, nađu u redakciju, to se je lepo... prepišu, prekusaju sa svim jezičkim i gramatičkim greškama dotičnog političara. I onda odu kući, čekaju sutra da se te pojavi novina. To je lagodno, ali je to katastrofalno poznat. Tako da je toku prethodne decenije došlo do opadanja tog žurnalističkog kvaliteta time što je on postao jednodimenzional, jer svi pišu samo o tom šta se bilo na konferenciji za štampu neke van parlamentarne stranke. Stranite li? Kings don't mean a thing. Čekaj, ti ja nizmenim ko bodyguard, bravo. Kako odješ? Omiljeni Dorčalac. Pa vi biste ovde dobili da ste se kandidovali. Normalno. Pa što to nikad niste probali? Pa da vas kritikuju, ko vi njih? Kapić Street se zove također jednu kultnih mesta. Malo naš stariji Dorčoleca. A ovde, kao što sam rekao, bio papuk. To je kafana koja radila noću. Silali su dole iz neke stepenice. I bilo teško se popjeti ponovo. Jedno su tu doveo Boru Pekića ili on doveo mene, nemoj se sjetim šta. Ne, ja sam ga doveo, znam da je kafana, on je vodio mene kao... mladom. I tu je bio ceo Dorčalu. Ovi, znači, Šaneri, Sileđi, tako da je. Ili, gde si našao tu motku za već, pitaju mene. Ej, Mateo, imaš cigaru?
Moram im dati cigaru. Znači, atmosfera je katastrofalna. Dva sata kasnije, ja sam otišao, Bora je nešto pričao, cijela kafana je ga slušala i gledala ga kao Boga. Bora je bio jedan od najboljih ljudi koje sam upoznao u životu. Dobro, ali vas gledaju mladi novinari kao u Boga? Pa ja, znate, sam se razdužio u novinarstvu pre 10 godina, tako da ne srećem mnogo novinara danas. Nisam ni ranije se mnogo družio sa njima, zbog toga što oni mnogo piju. E pa dobro, ali za vas je bilo karakteristično da kad god vam se nešto ne dopadne, vi podnesete ostavku? Pa, zato što to ne boli, znate, više me bolilo to kad sam pao na glavu, jel? Odatle i odgovor na pitanje u anketi u Ninu da vam daju da budete vlast jedan dan, šta biste uradili? Odmah bi podnosio. Iskoristio bi taj dan da podnesem ostavku. Dok je vreme. Pa čudi se što to ljudi ne rade, ti političari. Iako znam neke koji se direktno gade tog posla. Ali izgleda da opijenost vlašću nema leka. Tako da neki koji je izuče bio Maši Brava, šta je da postane ministar, naravno da njemu se ne silazi iz tog položaja. Ima Audi, telohranitelje. I on misli da živi strašno na visokoj nozi, da živi u paklu zapravo. Evo uzmite sebe. Kako bi vi mogli podnesiti da ceo život provodite sa četvoricom klipeta, očišćeni do glave koje nose neke oružje u džepu i od svega što su pročitali je Hajdi ili Pipi duga čarapa, nemam pojma. Znam neke koji ni to nisu pročitali. A onda se desi nešto, ili neka revolucija, neka pobuna ili neki izbori i tako čovjek završi tu karijeru. Gde su sad ovi što su bili u dosadskoj vlasti? Nema ih nigde. Evo, to je Kapić Trić. Ćao, kako se da? Dobro. Dobro, ali sad bi neki maliciozni rekli i vi ste se mnogo zalagali. Bilo je nekih kolumna u kojima ste, možda se kaže, sve, samo da niste bili neutralni. Dakle, bilo je apsolutno jasno na čije strane su vaše simpatije. Vaša konstatacija je tačna, samo morate, jeste, da, samo na čijoj su strani bio to, ne mogu se setiti. Pa što ste menjali strane, nemojte tako o sebi. Nisam menjao. Ne mogu, ono sam bio za ove ovde, iz ove ulice moje, koju ćemo sad ući pa ono. Aha. Predsednik vlade stavno ovde. Je li idete na kafu? A ne, kapu pije kod kuće, a labu stane tamo dalje, ono u drugom delu, a između toga je labu stane kod džamije, znači imamo i džamije ovde. Ovo je najstarija ulica u gradu, prva ulica koja je podignuta van takozvanog šanca. I sad ovi mangupi ovde, lokalni, kad su bili neki izbori, kažem ja, evo šta je bilo, sad mi, kandidovali ovde, samo iz ove ulici, samo iz ove ulici. Boja, Labus, ja i Hamdija Jusuf Pahić, imam džamije. Ko bi pobedio? On ne rekao, pa ti bi pobedio, pa neki kaže ko što... Ne! Hamdija bi pobedio, zašto? On ima disciplinovanu glasačku masu, njega vernici poštuju, evo sam. Mi smo danas ovo, sutra ono. Would you cool? Ćao, Maćo, ajdemo. Ajmo negdje, ajmo negdje. Ja sam bila očarana javljenjem na telefon. Halo, man. Ja je prvo bilo ti ekipa, onda kuca, pa man. Postajemo ko deca. Čelica Maja. Onda kad si znala, nemoj više da zoveš Maćo, ponekad. Jel tako? Pa dobro, ali pristojno sad ja da pitan gde ste se upoznali. Mislim da se uopšte sećate posle tolike godine gde ste se upoznali. Kako da ne. Pa mi se znamo od... Fatalno mesto klub književnika. A ili to? Hoćete da se vratite večeras na mesto zločina ili... E, u stvari, jeste, tačno. Mi smo se znali i pre toga, ali... Valjda iz kluba. A u stvari, ja sam... Ovo je... Naš brak je američka priča. Dobro, slušam. Ja sam se oženio Girl Next Door.
Samo što se tada nismo znali, stavili smo dva metra od drugog. To kad sam bila mala, tad sam nismo znali. Pa dobro, ja sam bio mala. Ne, upoznali smo se u klubu, Ježevnika, dobro, gde bi se Tirke mogao upoznati u to doba? On je više bio u klubu nego kod kuće. I tako. Bih, evo ti 1212. Pa dobro, posle se počeo da posećuje atelje zbog mene. Bogdan Tirnanić nas je napustio u 68. godini, obeleživši vreme u kome je živeo i grad koji je voleo. U bulevaru Kralja Aleksandra, na najlepše mesto na Zvezdari, gde raste bulevar, živeo je Jovan Ćirilov. Dramaturg, teatrolog, reditelj, dramski pisac, prevodilac, leksikograf, scenarista, esejista, pozorišni kritičar, novinski kolumnista, čovek koji je davni 1967. sa Mirom Trajlović osnovao Bitev. Dobar dan, gospodine Ćirilo. Drago mi je. Tanja Peternek, drago mi je da ste ovako oficijalno upoznamo. Ovo su domaće, rekli ste da volite slatkiše, kad je neko iz Kikinde, pretpostavljam da uživa u vanilicama. Da, moja mama je pravila, nadam se da je sličan recept. Bez masti. Da. E, pa to su te, dakle. Yeah. Evo, gde možemo? Pa evo, izvolite za mnom sobu. Hvala. Jeste. Ovo je vaša mama, pretpostavljam. Jeste, to je moja mama. Čitala sam neke vaše intervjue u kojima kažete da ste, da je bila jedna od retko duhovitih osoba koje ste znali u životu i da je imala običaj kada je kažete molim te, nemoj da izlaziš napolje, velika je vrućina. A ona je bolje to... vi da pričate. Da, nego... pa ne, da, da su na radiju javili, da. Kaže, zašto ti onda izlaziš? Ili, zašto, znali smo se već, pošto me rodila, recimo, već 50 godina i jednog, dana me pita, kaže, zašto ti nosiš uvek dugačke rukave? A ja kažem, pa zašto imam kompleks od ruk koje mi se ne dopada? Ona kaže, pa zašto onda ne pokriješ lice? Ja, strašno. Baš od majke čovjek ne bi očekivao. A ste vi duhoviti na sličan način? Ja nisam duhovita. To je interesantno, ona nije htjela da izgubi tu spontanost. I ona to nije namerno radila, ona je prosto bila takva. Kad sam ja jedan put te anegdote u nekom listu sve ispisao, ja i moja mama, to su bila serija od toga, nije htjela da čita. Ona nije htjela time da paradira. Užasno mrzila je paradiranje, bilo sve kako. Apsolutno njoj je. Bilo i recimo, ja jedna od najlepših, nesumljivo ova, kaže, ajde reci mi, šta je taj Einstein izmislio? Ja kažem, izmislio da je prostor nije prav, nego da je iskrivljen. Kaže, zato se meni vrti stalo u glavu. Pa čarobno. Ali kažu da imate genetsku vitalnost, kad vas pitaju kako to da tako dobro izgledate u tim godinama, što je nepristojno taj nastavak u tim godinama. Vi kažete da je to pitanje genetike? A svakako. Otac mi je živio 77 godina, nisam ga vidio u krevetu, čak ni onda, jer nisam bio u Kikindi kada je on se umro. A majka je 88, isto nije umrla u krevetu, žela je da ne bude niti u staračkom domu, niti u bolnici. Jednostavno završila je posao, tako da kažem, kako se zove, jednoga podneva kad sam bio odsutan, kada je sve kazala od prijateljica, čak je od pre toga otvarala vrata i tako da, ali znala je da će da, da umre, kazala je, ja ću sutra da verovatno da umrem, a ja kažem, pa nisi ništa više ili manje bolestan, malo srce je bilo nekih problema, kaže, osjećam se drugčije. U ovom stanu ste živjeli sa majkom? Da, ona je imala u Kikinde stane koje je tamo i ostao, ali je više volio. Jednog dana kad sam se razveo, ona je jednostavno, kada mi žena izašla i otišla s kolima, ona se uselili ne pitajući. Ima nečeg, kako bi rekla, romantičarsko i patrijarhalnog u toj priči. Kako ste vi u stvari otkrivali svoju majku tokom tih godina kad ste počeli da živite zajedno? Jeste. Da, to je čudnovato. Čovjek neka najbliža bića u stvari nedovoljno ovo svoje poznaje. Zna. Hoćete malo da nam pokažete stan? Hoću. Knjige, ono što volite u vašoj kući? Pa evo, ono što najviše volim i skupljam, to su razne vrste ovih enciklopedija. Evo, ovo je recimo o papama jedna. Ovo je ko je ko u NDH. Dosta ovih objektivno sve. To sam u Zagrebu kupio. Pred voz sam jurio da to vidio, pošto je bila nedelja, onda u ponedeljak da bi to kupio. Ovdje je recimo u Hrvatskoj, ko je ko sada u Hrvatskoj. Onda ima turski rečnik, kad mi treba nešto za turcizme. Razne etimologije. Onda,
Šta je ovde? Ko je ko u... Ko je ko u bajkama, operama i tako dalje i tako dalje. Ovo je sa Sicilije lutka, marioneta. Ovo su čuvene maske ovoga Notea. Da. To je pozorište kako se zove, iz pekinške opere. Ovo je iz Kanade, ne, iz njihovih rituala. A ovo je Karađoz iz Turske. I dakle, svuda knjige. Svuda knjige, evo i gore, to je poslednje što sam radio. Evo čak i u, čak i u kuhinjima. I u kuhinji. U kuhinji knjige, tu je glavno pozorište. Ima li tamo u Špajzu, ali da sad ne gledam. U Špajzu ima jedan sira. Pokazali smo sve da. Što jeste. I dobro, idemo. Ja ću ovo da sklonim. Ostavite vanilica pa da krenemo putevima današnjim. Dobro. Idemo u avanturu. Bitev jednako Jovan Ćirilov. Od 1967. do danas je umetnički direktor Bitefa i osoba bez koje je ova manifestacija apsolutno nezamisliva. Bitev je uvek na određen način onako šokirao i uvek pružao mogućnost da se danima posle određene predstave nekog gostovanja priča. Sam čitala jedan vaš intervju gde kažete da su neki vaši izbori predstava bili, čak da kažemo, slobodniji nego što bi to uradila Mira Trajlović. Pa je bilo nekih ono, šokantnih situacija, naročito za Beograd tog doba. Pa bilo je sa Lindsay Campom. Posle predstave mi kaže kako si se usudio ovde. Međutim, kad je ovde to prihvaćeno od svih, onda je bila jako zadovoljna i cvetala je. Ona je bila jako oprezna i misli ta opreznost i sačuvala te 212 u tim političkim plivanjima, recimo s Acom Popovićem. I, mislim, trebalo je to plivati. Lako je drugome i trećem, a prvom je teško u tim svojim prilikama. Rekli ste da je gospođa Trajlović imala tu sposobnost da ekvilibrira različitim sistemima. Prosto kako ste balansirali da i pre promene i posle promene budete nešto što je neophodno? Sad ja ne bih odgovorio na pitanja, a odgovorit ću. Hoću kažem da je Mira u drugim stvarima opet bila veoma smela i smelija od mene, recimo, sa čim da krenemo u Ameriku ili sa čim da krenemo u Rusiju, pa da kaže da su, recimo, ona je to izmislila, kad smo zvali Izrael na Bitev, kazala je, komitet je, ministarstvo inostranih poslova je rekao da bi jako dobro bila, nije rekao, a onda kada je rekla, a onda su oni rekli da je sjajno, onda je komitetu tek onda rekla, to bi jako bilo zgodno da krenemo sa Izraelom u ovome, znate. Tako da smo onda te neke stvari, ona je bila stvarno, u stvari, smela. Ja sam kazao, u stvari, onda kad se u tog intervju sam rekao da za čudo jedna osoba koja je zaista hrabra, koji put je bila oprezna. Eto, to je više u tom smislu. Šta me beše pitali? A kad ste vi u pitanju, kako ste vi uspevali da balansirate i u to Miloševićevo vreme i u ovo sadašnje? To je jedno biološko snalaženje, kao je neko životno iskustvo, jer ja pamtim čak i pre, kao dete, a bio sam politički osvešten, jako sam imao za pre rata 10 godina ili 11, za vreme rata čak 14 godina. To je jedna sposobnost naša da se u tim svim istorijskim lomovima nekako sve snađemo, tako da je to više biološki nego svesno. Kažu da je omiljena rečenica, da. Ono što najviše volite da čujete je kartu više. Će za ovaj Bitev biti ista varijanta, kartu više? Mogu da kažem da, osim onih koji bi hteli besplatno da dobiju, oni ove, kako se zove, karta više treba se traži za neke predstave i velike intervencije da se i platežna karta dobije. Ćirilov ne bi bio Ćirilov da stvari prepušta slučaju. I baš čudno, put nas navodi na blagajnu jugoslovenskog dramskog da vidimo da li se traže karta više. Ovde dolaze svi oni koji traže besplatne karte, koji hoće da plate karte, a i koji se na... Čujem sad zvone telefoni pa pitaju li tu gospodin Ćirilov. Jeste, to tražili su me, ali isto je tako, makar platežne, ali ne znaju da za platežne treba ova protekcija. Evo, snimamo 5 dana pred početak Bitefa. Kako stoje stvari? Zašto još ima karata? Karata faktično nemamo više ni za jednu predstavu, to što je ostalo malo stvarno u pozorištu za treću i četvrtu galeriju. Što znači, pošto više nema karata, od danas kreće intervencija aktivno. Strašno. ništa nam to ne vredi. Da ništa, hvala vam, pa mislim, čuvajte se, šta da vam kažem. Da, na sledeći bit. Da, vidimo se.
Čete malo da sedimo tu da istekamo, toliko je lep ovaj ambijent. Nije baš viđenje, naravno, prilikom otvaranja. Evo, ajte ovdje da mogu da vide sve. Da. Skulptura. Ovo je Vanja Radauš, stara epoha, ranjenik. Pa dobro, kako se osjećate kad vidite vaše čedo? Svi su sumnjali, hoće li biti završeno, kad će biti završeno, upravniče. Pa, ovo, naravno sam srećan. Ja sam ovdje proveo najlepše godine svoga života. Došao sam sa 56. Imao sam 25 godina kao asistent režije i bibliotekar. A posle dosta godina, dosta decenija sam prešao preko puta u upravničku kancelariju i bio sam upravnik sa najvećim stažom. Znači imam dobre živce i 14 godina sam bio ovde. Je li istinita ona lepa priča da ste prosto zaraženi pozorištem od vremena kad vas je služavka držala u naručju, a scenografija je bila neka svetlo-naranđasta i bilo je to nekada u Kikindi? Da, to ste dobro zapamtili. Ja mislim da sam ja imao jedno tri, najviše do 4 godine i samo se sećam tačno gde sam, to sad je opet pozorište. Samo znam da je to bila jedna predstava koja je bila na jednom od nemačkom ili na, znači manjine, ili mađarskom jeziku. Bila je religiozna, nekim misterijom i bili su neki anđeli u naranđasto ružičastoj boji. A imali su dobre amatere, Kikinda je imala pre rata među Sokolima i tu sam veoma rano, već sa 7 godina sam igrao u našim sinovima ovoga Nušića. Glumili ste i upravnika? To sam kod Irfana Mensura u jednoj Ben Johnsona i nešto sam mirisao da to neće biti njegova najbolja predstava, niti naša najbolja predstava i dobio sam veliki aplauz na početku i posle sutra dan sam rekao teško predstavio u kojoj sam ja najbolji. Kada jednu vestu vidim gospođu Borku Pavićević i vas, prva asocijacija, izvinite ako nekog vređa, a bile su burne reakcije posle emisije gde ste se javno šišali na studiju B u emisiji Ćirilom. Kako ste podnijeli zlonamerne kritike, a dobronamernim neću ni da pitam? Nas dvoje smo svašta ovako doživjeli zajedno, pogotovo kad je od Bitefu reč. Ali znate šta, što se tiče zlonamernih kritika, to ovako nekako je čovjek uobičavao da se navikne kod nas na to. A ove dobronamerne su bile vrlo originalne. Mislim sve skupa da to, sve o čemu se puno tako priča, mislim da je to, znači nešto se dogodilo. Ti kad sam ja izašao iz Kadice i rekla da je to najbolje tradicije nadrealizma. I to od onda sam to hrabro nastavio tako da se ponašam kad je to tako svrstano u jedan tako ozbiljan pokret. To je nešto što je bilo jako zanimljivo i moram da kažem da to vama sa televizije, to je užasan posao i ja sam se duboko divila Jovanu jedan put kad je otišao u Moskvu, ostavio mi jedno 4-5 večeri i ja sam htela da umrem od toga, a on je to vodio svako večer, što ja mislim da je neverovatna, kako kažem, pojava ili ja se ne sjećam da je to neko u našoj kulturi radio to. Tako što znači da je neko iz kulture. To možete da napravite samo ako vi jeste kultura. Borka, posle one izjave, ovo je moja emisija, Borka, vodite računa koliko govorite. Ja ovo to pravo, vi ovo iza kamere otkrivate naše ove. Dajnje vreme da stignete pred smin, inače će da bude problema. Takav nam smo tempo danas dobili, gospodin Ćirilov je napravio plan i program. Nešto ravno onome, ne baš sa svim ravno tome, kako se kadi, tamo ću pred Smipom da stavljam mašnu, jer tamo se... A UNESCO, tamo ulazite u UNESCO. Da, ulazim u UNESCO, znači onda tamo nemožem. Jao, samo minut, ljudi, šta ćemo s ovim kartama, Jovane? Eto, ne. Ali sve vreme pričamo i o Bitefu, i o vašim putovanjima, o selektorskom poslu. Mene stvarno zanima sve ove vize koje se čekaju. Koliko vama traje jedan pasoš? Dosta kratko. Ali između ostalog zbog toga što neko od nas u našoj zemlji namjerno udira one prazne stvari jedan da više ne mogu da iskoristim za jednu vizu. Neću da kažem koje nacije, jer neke ne bi da se naljute ovi iz ambasada, pa da onda posle ne daju predstavu za Bitef, ali to direktno, a to je poznata stvar.
Mislim, nemam ovde pasoš da vam pokažem ko se ovaj to radi. Kako su ljudi reagovali, a kako danas reaguju na to kad je neko iz Srbije? Prosto, morate li da objašnjavate? Da li pitaju da li vam je bolje? Kako je u vašoj zemlji? Pitaju da ne, apsolutno pitaju da bolje. I mnogi su neverovatni. Ja sam zapanjen kad znaju u nekoj dalekoj Kanadi, znaju recimo naše političare. One najkonzervativnije. Da, one, da, da. Da pređemo. Hvala. Kogod je iz ove zemlje, kad je unutar zemlje, ima potrebu da napada, kaže šta misli. Da, tako? Ili bar kritikuje. Da, ali se pojavi neka doza lojalnosti kad odete u inostranstvo, pobranite. Ma, apsolutno, ja mislim da je to naša dužnost. I šta kažeš? Ne da se ne... Nama je mnogo dobro ovde. Ne, nego objašnjamo stvari. Zato što svaka stvar ima, kako da kažem, sve što je stvarno i racionalno, to je znači sve ima to uzrok. Sve ti neki naši nedostaci imaju, postoji nekakav uzrok zašto je to tako. Znači? Tako da čovjek bar objašnjava svestrano, da postoji i druga Srbija i drugčija Srbija, i da je sad pogotovo i imamo neki problema, ali da je to druga, da se više neće ići u rat i tako dalje. Tako dalje. Ne, ja nekako, ne znam, možda se da kaže da to nije, da to ne treba tako, ali ja ne umem drugčije. Apsolutno smatram svojom dužnom i smatrao sam svojom dužnom da kažem kritičnu reč u meri mojih moći. Vi ste čovjek koji se vrlo ozbiljno bavi rečima. Da li kao takav smatrate da ste reč patriotizam potrošila? Pa ja pravim onu nijansu, to sam u Ninu i objašnjavao. Znači ima šovinizam, ima nacionalizam i patriotizam. Nacionalizam je u, recimo, u Francuskoj nije pogrebna reč, a kod nas jeste. Prema tome nacionalizam ne treba da upotrebljavamo, oprezno treba da upotrebljavamo, prema tome treba upotrebljavati reč patriotizam. I mislim da se patriotizam, možda, ne verujem da se baš kao reč je potrošila, ali u svakom sadržaju patriotizma nije. Čovjek na kraju krajeva, znate šta je, brinuti se za nešto i očajavati za ubistva u Afganistanu i Iraku, a nemati razumevanje za ono što se dešava kod nas, bez obzira u kojoj naciji. Ja mislim da to je licemerstvo. Znate, kao što je, znate, užasno mrzim licemerstvo nekih humanista i humanitarnih radnika, koji posle kad čujem da se ne brinu za svoju čerku ili sina, ženu ili šta ja znam, a brinu se za čovečanstvo. Znate, da. Eto tu je. Znači, čovjek mora koncentrično, pre svega, brani svoj fizički integritet, pa onda porodicu, pa onda grad svoj, pa naciju, pa ovo, ali ne sam ti, ili zemlju u kojoj se nalaze i sve građane u toj zemlji, pa onda Evropu, pa tako dalje. Ovo kako ste sad izložili svoj pogled na patriotizam i na to kako branite boje ove zemlje je potpuno... Blisko. Blisko, ne samo blisko meni, nego blisko mestu gde ćete sada ići na svoj sledeći posao. Dakle, SMIP je pravo mesto za čoveka koji brani svoju zemlju na taj način, s takvim žarom. Da. Rekli ste mi da nikad niste mislili da ćete u toj zgradi imati svoju kancelariju. Ne, nisam mislio kako, ne znam na koji način bi ovo sebe imao. Jedan put u vreme ovo sebe Tita nekome je, zvali su me da eventualno pitam da ću biti kako se zove, da li ću bi se prihvatio da budem kulturni ataše, ja jesam, i onda su mi ovi rekli, znate šta, nećete se morate se bavite ovim informativnim stvarima, nećete mi da se, a ja nisam ni znao, znači morate ga, a posle sam saznao da je to bilo u nekim slučajevima mesto zbog toga je izgledalo kao najmanje sumnju, a nadam se da su nas uvek provali i da to druge zemlje isto tako su radili kao ovi koji se bave kulturom i da ti najmanje su ove kao opasni i mogu da najviše rade za svoju zemlju, da saznaju neke tajne i tako dalje. A što dobro je neko rekao, Mikaš kazuje da vojne tajne i velike tajne, oni koji bave se špijuni, kaže, to su podaci koje najčešće mogu da se pročitaju u nekoj vojnoj enciklopediji koja je javno izdata u toj zemlji. Znači, sad idete na radni zadatak gde ćemo malo da vas ostavimo na miru, ali za to imate sasvim drugi styling, jel? Da. Je potrebna mašina. Pa potrebna je mašina, znate, red je ovde, to je red da se u SMIP, mi koji tu sarađujemo ili radimo, da imamo maštu. Mene naravno da bi pustili i bez toga, ali ja ipak se držim toga da dobrih obećaja. Što mi vas ostavljamo onda da radite, a vidimo se u Jugoslavenskom dramskom gde imate zakazan intervju za jednu televiziju. Jeste. To u redu. Čekajte malo samo da... Pošto nemam ogledalo, vi ste moje ogledalo. Dobro, evo ga, odlično. I ovo da ubacim to. I tako, doviđenja, hvala.
I dok gledam kako daje intervju, razmišljam kako bi kao reč nedelje prošla odrednica Jovan Ćirilov. Jovan je srpska varijanta hebrejskog imena Johanen, koja znači Bog je milostiv ili Božji dar. Ćirilov je patronim, prezime koje se daje po ocu, u ovom slučaju po nekom Ćirilu. Ime Ćiril potiče od grčke reči koja znači gospodin. Gospodin Jovan Ćirilov preminuo je u 84. godini, ostavljajući za sobom sećanje na jednu renesansnu ličnost koju nećemo zaboraviti.